Prvi dan ove nedelje doneo nam je promenu godišnjih doba, tako da smo juče oko 11 sati i 2 minuta, dakle tačno 11 sati i 2 minuta, ispratili jesen i dočekali zimu. Za nama je topla jesen, pa još uvek ima zelenila i drveća sa koga lišće još uvek nije opalo. A da li će zima nastaviti taj trend ili će uskoro biti snega, to ćemo saznati od Vladimira Đurđevića, klimatologa. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Dakle, ima nekih već 20 sati koliko smo zakoračili u zimu i kakva su meteorološka i klimatološka već predviđanja, kako bi trebalo da izgleda? Hoće li biti toplo ili će ipak uskoro biti snega? Da, pa prema onim prognozama koje trenutno imamo, sad opet, ja to uvijek svaki put naglašavam i treba ipak naglasiti, znači radi se o procenama u smislu verovatnoće kakva će zima biti. Trenutno prognoze pokazuju da su veće šanse da će ona biti recimo topla ili blaga, a ne da ćemo imati neku hladnu zimu i posebno su velike šanse da će biti relativno suva. I mi smo trenutno prošli kroz jedan period koji je bio relativno suv tokom novembra mjeseca, tako da taj trend nekog suvog vremena ili relativno suvog vremena će da se nastavi verovatno. To ne znači da nećemo imati snega i da nećemo imati padavina, ali će oni u proseku će ih tokom zime biti manje nego inače, tako da je moguće povremeno da imamo veću količinu padavina i da imamo neki hladan period sa možda i čak malo više snega, ali kažem opet ako gledamo celu zimu u proseku, ona ne bi trebalo da bude, da kažem, neka strašna hladna zima. Hladna zima sa puno snega, to ljude obično zavara, taj povremena promjena vremena kada se nešto drastično promeni, odnosno taj neki prosek, tako da opet kažem, kad kažemo blaga zima i možda sa manje snega, to je pričamo o periodu od 3 mjeseca, ne o tim pojedinačnim epizodama kakve su moguće. Da, i kad kažemo strašna zima, na koje temperature mislimo? Koliko je to u kontinuitetu u minusu? Pa kod nas se dešavaju i prethodnih godina smo možda imali period da imamo recimo desetak dana pa da bude temperatura ispod nule. Imamo takozvane ledene dane, kako ih mi zovemo u meteorologiji i klimatologiji. To je dan kada maksimalna temperatura ne pređe nulu. Tako da dešavalo se da bude u kontinuitetu desetak dana recimo sa tako niskim temperaturama, što je moguće da se desi i ove zime. Kažem opet, ta sezonska prognoza, kako mi kažemo za celu sezonu, pokazuje da će zima da bude malo toplija od nekog tog dugogodišnjeg proseka, ali to opet ne znači da će povremeno možda se desiti, zato i treba da se prati ova srednjoročna i kratkoročna prognoza iz dana u dan da bismo znali ako takav period nalazi da se eventualno spremimo. Prošle godine ovo vreme takođe nije bilo snega, ali 2018. jeste. Evo, mi smo slušali vremensku prognozu, sutra čak nekih 12 do 15 stepeni, što nije baš uobičajeno za kraj decembra, ali kažu za vikend bit će i susnežice i snega. Da, posle tog toplijeg dela koje nas očekuje u narednih nekoliko dana, doći do zahlađenja i tokom vikenda postoje šanse da ćemo imati, kada pričamo o Beogradu, šansu da će biti susnežice neke. Tokom vikenda verovatno su veće šanse na jugu zemlje da imamo i malo više snega i zadržavanje snežnog pokrivača, ali posle toga nam izgleda opet dolazi jedan period otopljenja, tako da tamo pred samu novu godinu verovatno nećemo imati snega na površini kada pričamo o ovim nižim predelima na planinama, će ga verovatno ostati, ali prekid, da kažem, u tom malo toplijem vremenu koji će desiti za vikend će biti kratak, neće se verovatno nastaviti posle toga. I po nekim pravilima, kada leto nije ekstremno toplo i kada, dakle, temperatura u nekoliko dana u kontinuitetu ne prelazi 35 stepeni, to znači da će i zima biti blaga. Pa da sumiramo kako je bilo leto i odnosno na to kakva će biti zima. To baš i nije pravilo. Meteorolozi bi volili da postoje takva pravila, zato što bismo mnogo lakše prognozirali vreme, sačekali bismo da prođe leto i odmah bismo znali kako će da bude zima. Međutim, to više se radi ovako o nekim vjerovanjima ili šta otprilike ljudima ostane u glavi od sećanja kada pričamo o tome. Tako da ne bismo se puno na neki način obazirali na to baš kako je bilo leto. Generalno, kod nas su sve sezone postale toplije od nekog proseka kakav je postao sredinom 20. veka, tako da ovo leto jako je bilo na neki način blago u smislu opet tog nekog našeg individualnog osjećaja. Kad se opet pogleda cela sezona, ceo prosek, temperature su bile iznad proseka, nismo imali baš te periode sa preko 35 stepeni na koje smo navikli, ali to nam opet pokazuje koliko su se leta, da kažem, promenila, zato što čim nema tih toplotnih talasa koji su dugi sa puno dana preko 35 stepeni, nama to deluje kao da je vrlo blago leta. U stvari, opet ako se vratimo recimo u 80. i pogledamo kakve su bila leta, vidjet ćemo da su bila znatno hladnija nego danas. I pre neki dan smo prokomentarisali da je onako mirisao vazduh na zimu, mirisao na sneg. Šta to zapravo znači i kakav nam je kvalitet vazduha trenutno u Srbiji?
Pa kvalitet vazduha nije baš nešto čime bi mogli da se pohvalimo u Srbiji. Imamo problem veliki sa kvalitetom vazduha. Prošle godine izveštaj Agencija životnu sredinu koji je izašao kvalitetu vazduha prošle godine pokazuje da mnogi gradovi u Srbiji imaju preveliki broj dana u kojima dolazi do prekoračenja odgovarajućih granica kada su u pitanju te zagađujuće materije, da je kvalitet vazduha najgore, odnosno treće kategorije. Tako da je to vrlo ozbiljan problem kod nas i u Beogradu je isto problem vrlo ozbiljan. Imamo mnogo dana kada te koncentracije prelaze dozvoljene vrednosti. Tako da... Izvinite što vas prekidam. Evo, na grafici piše da je kvalitet vazduha na današnji dan u 6 sati jutros ocenjen kao dobar. Šta to znači? Pa, u kakvim je to granicama i vrednostima? Pa sad je to kod nas isto malo teško komplikovati, pošto institucije koje prate kvalitet vazduha su počele malo da pomeraju te svoje granice, nemaju ih konstantnim. Tako da ne mogu sad tačno da kažem o čemu se radi, ali juče i danas je vazduh bio relativno dobar u Beogradu, što je tačno, posebno zbog toga što je duvala je košava, nije duvala košava jaka kao pre desetak dana koji smo imali, ali je duvala košava tako da se vazduh malo pročistio. Kod nas svaki put kad dune malo košava sa jugoistoka, onda kvalitet vazduha se malo popravi. Tako da trenutno je verovatno kvalitet vazduha u nekim granicama, da kažem, koje su relativno sigurne, a to je recimo da su koncentracije PM čestica koje nas najviše muče ispod recimo 40 mikrograma po metru kubnom, što su neke granice koje se smatraju relativno pristojnim, da kažem. I možemo li za kraj ovog razgovora ipak da sumiramo i eventualno da obradimo školarce, kada će definitivno pasti sneg? Uf, to je teško pitanje. Ako ga kažem bude sad preko vikenda, bit će verovatno neke susnežice koje baš nije pravi sneg, tako da možda tek tamo posle novogodišnjih praznika možemo da ponovo pogledamo detaljno prognozu pa da vidimo da li će u tom periodu možda da ga bude malo više. Dobro, bolje da im ne kažemo pa da ih razočaramo. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala.